online kladionica victory.rs. Nikad bolje igre. Veliki pozdrav svim pratiocima Triangla, dobrodošli u novi video. Moj današnji gost, na moje veliko zadovoljstvo, bit će jedan od najboljih srpskih boraca, UFC borac. Posle Aleksandra Rakića, momak sa najviše nastupa u UFC-u, Duško Todorović. Pozdrav Dule i dobro mi je došao. Pozdrav Niđo i pozdrav za gledalce. Kako si Dule, šta ima kod tebe? Ništa, evo. Trening, terapija, trening. Doduše, treninzi su sad malo drugačiji, dosta stvari ne mogu, tako da, ono, gura se. Na posljednjoj borbi mi je ACL puko, to jest, ono, drži se na milimetar. Bukvalno, ono, sad još tri nedelje, moram da radim terapije, da prođe otok, da se smiri upala i onda idem na kontrolno snimanje da se vidi da li se ligament, da li je počeo da se prima, jer postoji šansa da zaraste sam ukoliko se bar malo drži. Tako da držim ono fige i uzdam se u to, a ako ništa, u najgorem slučaju operacija. Zajebane situacije, ne znam šta je našim borcima sa ACL-om. Eto imamo Rakić, Vaso, Stefi Negucić, zatim i ti, prosto nevjerojatno, eto u razmaku od 6 mjeseci, sva četvorica slične povrede imati. Previše kolena je otišlo, tako da veselo sve u svemu, ali šta je tu, je guramo napred, nema šta. Slažem se. Definitivno, na što bi se reklo, izgubio. Nažalost, ovo nije poraz, ali piše se kao poraz. Mislim da za jednog borca ne može gore od ovoga. Imao si dobro protivnika, perspektivnog borca koji je također kao i ti dolazi iz udaračkih sportova. Svi smo se nadali da ćemo gledati atraktivan meč i da ćemo vidjeti tvoju novu drugu nizu UFC pobjedu, ali kao što sam sam rekao, ta povreda te sprečila u tome. Ajde malo da nam dočara šta se to desilo. Sve je delovalo perfektno. Odlično si otvorio borbu na nogama i eto je bukvalno, što bi se reklo, noga ti je propala. Šta se desilo u tom momentu, šta si osjetio? Pa prvo, cele pripreme, ceo taj kamp, da, što kažeš, i Algema nikad bolje nisu protekle što se tiče treninga u klubu, treninga borenja, što se tiče fizičke pripreme. Znači, sve je bilo, mislim, ono, kliše priča, ono, svaki put je ono, nikad spremniji sve, ali sad je stvarno, što se toga tiče, stvarno nikad nisam bio spremniji ni kondiciono, ni fizički. Taktiku smo imali odlično, prvi put smo ono, za borbu spremali noge, ono, ja koji dolazim iz tekvondoa, ako sam bacio 10-20 nogu u celoj karijeri, ono, baš sam slabo koristio noge i sad sam ih, ceo kamp je bio zasnivan malte na nožnim tehnikama, zato što protivnik nikad nije imao preko puta sebe čovjeka koji radi nožne tehnike. Hteli smo s time da iznenadimo i stvarno smo na treningu odradili odličan posao što se toga tiče. Ali eto, nije bilo nikakvih ni povreda, ništa, stvarno, bar s tim kolenom, baš dugo nisam imao problema sa nogama. I generalno, ništa, počeli smo borbu, razmenili par kikova i on je bacio neki push kick koji sam ja uhvatio. Došli smo u klinč, on je mene odgurao uz kavez i par puta je pokušao da me zakači nogama, da me obori. Nakon što to nije uspelo, ja vidim, mogu da ubacim underhook. Kad sam ubacio underhook, on me uhvati za glavu i povuče i zarotira. Pa nekako čudno bilo, nemam pojma. Noga mi nešto čudno ostala i samo sam osjetio da je ono koleno prošetalo. I kad je trebalo se oslonim opet na njega, vidio sam da nema priče. Pao sam na nogu i kako sam je savio, taj pokret me u stvari, da kažeš, zaboleo. Onda sam je naglo ispravio i mislim, tu je već sudija prekinuo, prepoznao je situaciju. Protivnik je korektan, mislim, video je šta je, nije ništa nastavio, niti je kasnije nešto se slavio, da kažeš, mislim, nema šta se slavio. Niko ne želi takvu pobedu, a ni poraz. Tako da
jebiga, baš loša situacija i to mi je ono, na prvi pay-per-view event ono, nije moglo bolje, ono je stvarno ludnica, ali eto, to je što je, idemo dalje. Što bi se reklo, što te ne ubije, to te samo jača, eto još jedna stvar koju si doživio u svojoj karijeri, koji si osjetio na svojoj koži i sigurno će ti značiti, nažalost, na iskustvu. Pa, sad vidjet ćemo koliko će značiti, ali ono, za sve mlade borce volio bi da ne iskuse nikad i ono, draže ti padne, mislim draže, ne, ti padne poraz drago, ali ono, draže ti da izgubiš ono, fair i korektno nego na ovako nešto, mislim ovo stvarno cele pripreme, ono, maltene niz vodu ono, puštene, ali dobro opet. Kažu, ko zna zašto je to dobro. Verovatno ni zašto. Pa, ali ajde. Sada se radi. Da li možeš da pretpostaviš po nekoj tvojoj logici šta može da bude uzrok takve, ne samo tebi, nego generalno uzrok takvih povreda? Da li je to neka trauma, udarac, da li nedovoljno lupam i stezanja, oporavak? Šta misliš, šta može da bude uzrok takvih povreda? Pa generalno, u toj situaciji kad se nađe noga i kad se ono, kad se napravi taj sklop tih nekih sila koje ti jednostavno kidaju nogu na pogrešan način, mislim da ono, kogod da se nađe imaće neki nivo oštećenja. U principu, pa ne znam, mislim šta bih rekao, nisam pametan, sad ja da pametujem ovaj, oko tih prevencija, normalno istezanje, sve je to okej. Okay. Ovaj, ali to je sve vezano za mišiće, meni je ligament otišao, ovoga, normalno, mikrotraume, svi mi i zadamo i primamo mnogo udaraca, to sve ostavlja neki trag, ali mislim, takav je sport, nema sad tu, desilo se i to je to, ovaj, sad je samo pitanje ko ima ili nema sreće, mu se to desi. Tako je, nekome se desi na treningu, nekome na meču. Ostaje žal, veliki event, jedan od najvećih sigurno u ovoj godini, London. Eto, ajde, prvo pre nego to da te pitam, kako osjećaj u Londonu? Gorela je hala, bar ono, meni preko televizije to je izgledalo nespavno. Mogu misliti kako je izgledalo to uživo. Pa ono je, mislim, ajna, kad gledaš ono, nemaš osjećaj preko ekrana, ono, znam ja, gledao sam pre ono, na kompu, nekako ne obratiš pažnju na to, ali lupam, ono, ceremonijalno merenje, kad izađeš i ono, vidiš, ne znam koliko je ljudi bilo, ono bilo krcato jebote. Ovaj, i svi ono, se dernjaju, ono, navijaju, nekako ono, stvarno je lepo osjećaj, stvarno, nema šta, ovaj, malo stvari može se poredi s tim. UFC stvarno to kad napravi, ono je, baš je ludilo, nema priče stvarno, ali ono, isto je zanimljiva ovaj, priča. Na tom ceremonijalnom merenju, pre nego što je počelo merenje, izveli su sve ove britanske Hall of Famere i te njihove poznate borce, aktuelne, bivše. Ovaj, i sad izveli ovaj, Tom Aspinala i nešto pričaju i krenu ovi fanovi, ono, nešto one like Tommy, two like Tommy, neke sprdnice, ono, šaljive komentare. Ja setim da je on isto fasovo ACL u borbi. Rekao, jebote, znam što se desi, kakav baksus čovjek, ono, i sutradan dinge, ode. Nevjerovatno. Da, tako da, ali ovako, što se eventa tiče, ono, mislim, nisam ja dovoljno reći da bi to dočarao, mislim da niko nije, to jednostavno moraš da iskusiš, ali stvarno je, ovaj, nevjerovatno iskustvo i kažem, žao mi je što nisam mogao pružim adekvatan performans kakav smo se spremali da pružim i eto, jebi ga. Sada se radi. I poštovanje za londonsku publiku koja kada si izlazio iz oktagona, pozdravili su te aplauzom, prepoznali su celu situaciju, tako da eto, svaka čast. Da, to stvarno me onako iznenadilo pozitivno. Ne mogu kažem da sam očekivao sad da neko navija za mene tamo, normalno dolazim na njima na teren i protiv njihovog borca. Malo stvarno lep gest sa njihove strane. Ovaj, pa, lep gest stvarno, nema što drugo se kaže. Svakim čast stvarno. Slažem se. Ono što sam teo malo pre da kažem, pozdravim
veliki event, uparivanje tebe i Kristijana Duncana, mislim da je savršeno. Odličan stand-up, bacate noge, atraktivni ste i onako sve mirisalo na borbu večeri, potencijalno na možda eto još jedan bonus, eto znamo da imaš već nekoliko bonusa između sebe. Iskreno, mnogo sam očekivao te borbe, verovao sam da ćeš pobediti Duncana i iskreno volio bih da vidim ponovo u jednom momentu da se vas dvojica sastanete, jer mislim da ste onako stilski odgovarate jedan drugom, da bi bio pravi spektakl meč i da bi bila jako atraktivna borba za sve fanove. Pa definitivno, matchmakeri onako rade dobar posao. to sam ja odmah rekao i ovi, stilski onako odlično uparivanje i za mene i za publiku i stvarno ne mogu da kažem da sam očekivao još jedan bonus, jer stvarno je kart bio ludački, ono pored Fizijeva i Gećeja da uzmeš Fight of the Night ili performance, ono to je uspeh, ali svakako ono, potrudili bi se, ali mislim, jevi ga, šta reći. Šta su reći ova Bojan i Marko koji su bili s tobom u uglu? Pa ništa, mislim, šta će reći i oni, ono, tuga, jevi ga. Marko i ajde, on ima sa kolenima iskustva, on je operisao isto par puta nogu. On je to neko, ne kažem najblaže, ali onako najpribranije je bio. Vidim da Jovanu i Bojanu bilo dosta krivo, normalno, ali šta se radi. Da li UFC ima neki feedback, da li ste u kontaktu s njim povodom tvoje povrede, da li, no. Jesam, imam obično posle svake borbe komuniciramo, ima jedna devojka iz UFC ovog tog osoblja koja se brine o borcima. Posle svake borbe uvek ona pusti mail, ono vidiš šta treba, kako treba, sve nalaze, prosleđujem njoj, ona dalje prosleđuje doktorima i onda tako ono komuniciramo i ono što je možda i najbitnije, oni pokrivaju sve troškove lečenja i oporavka za sve povrede koje su zadobijene u samoj borbi, tako da to je onako znači. Svaka čast. I znači će. Da, nisam znao za to, eto, često svi umemo da osudimo UFC vezano za plaćanje, za neke stvari, ali eto vidiš, to je neka novina koju mi smrtnici, što bi se reklo, nismo znamo, tako da svaka čast na tome. Pa nije to novina, to je od bukvalno, par od moje prve borbe, to je tako. Uvek oni jave se posle borbe, pitaju kako si, šta, da li si ono povređen, da li nešto boli, jer normalno sad odradiš meč, pitate neko jesi dobro, normalno si dobro, jebi ga, tad još ništa ne osjećaš, tek sutradan, prekosutra kad se ono ohladiš, vidiš šta je u stvari, no, da li imaš neki problem ili ne, ali da, kažem ti, posle svake borbe kontaktiraju me i vide ako nešto treba, da se završava, to se završi. Sad evo, u kontaktu smo oko noge. To funkcioniš tako, imaš 30 dana posle meča da prijaviš sve moguće probleme, bolove i to. I onda kad to prijaviš, oni otvaraju tebi taj kao case ili šta već, kao taj tvoju fasciklu. I taj slučaj onda dalje preuzimaju doktori i onda sa njima u sagradnji rešavate dalje. Svaka čast. Tako da to ti je što se toga tiče. Ovim mečem si pretekao Bojana Iličkovića i samo si na jedan meč manje od Aleksandra Rakića po broju nastupa srpskih boraca u UFC-u. Nažalost, eto, nije se završio. Ne računam ga baš ko nastup, ali ajde. Nažalost, da. Pojavio sam se na televizoru, eto. Tako ćemo reći. Vidi, za relativno kratko vreme si uspeo da zabeležiš 7 UFC nastupa. Svaka čast na tome, čestitamo ti, eto, kakav je osjećaj? Pa, možda bi ih bilo i više da nije korone i svih problema koji su išli vremenom, ali nema šta, radimo, idemo korak po korak. Sad još, verovatno,
mislim, najvjerojatno sigurno se računa kao, kao odrađena borba i sad imam još jednu borbu po ugovoru i onda se nadam o tom trećem ugovoru i to je to, onda se gura dalje. U principu, svakako, onako, veliko iskustvo i za mene i lepo iskustvo i sa pobjedama i sa porazima, ali ovaj, svakako se sada fokusiram prvo na oporavak i onda na sljedeću borbu, a kad će biti to, pojma nemam iskreno, ali no, daću sve od sebe, se oporavim što bolje, što pre, se spremim za sljedeći meč i da potpišemo i treći ugovor. Treća sreća, što bi se reklo. To. Da li si uspeo da pogledaš borbe, pa u tom momentu nije bilo ni do čega, ali eto, videli smo neke klasike kojima će se pričati još dugo, kao što je meč Fizijeva i Gejđija, kao što su recimo duel Edvardsa i Usmana, druga pobjeda Edvardsa nad Usmanom, potvrdio je da je najbolji velteraš na svetu. Kako ti gledaš na ta dva meča i da li si gledao uživo? Nisam, mislim, gledao sam uživo, ali preko televizora. Ovaj, nisam išao dalje u arenu. Bojan i Žika su otišli, Žika se ubrzo vratio pa je gledao sa mnom u hotelu i to je to, ono, sedeli smo dole, jeli burgere, pili pivo i utapali tugu. Nije vam toko loše bilo. Da, pa. Moglo je bolje, priznaću, ali ajde, izlačimo najbolje iz svega, iz svake situacije. Big Mike je trebao da ide s tobom u London, ali eto, nažalost, nije uspio da dobije vizu. Valjda neće Jovinim stopama da krene. Ali stvarno, ovaj, iscimali smo se oko njega i on se iscimo. I bukvalno smo čekali ono posljednji trenutak. Da, pošto smo u komunikaciji opet sa tim travel departmentom ovaj, od UFC-a i sve vreme očekamo da li da mu potvrđuju kartu ili ne. I na kraju smo potvrdili kartu iako nije dobio vizu i na kraju je propala ta jedna karta, nažalost, ali eto, ovaj, ako ništa, bar smo pokušali. Svakako, mislim, ono, žao mi što nije došao, bar da vidi da vidi sve to, ono, da iskusi, ali dobro, bit će prilike. Ovaj, nadam se, već na sljedeću borbu da gdje god da bude, ako bude i u London, opet aplicirat će za englesku, ako ne za američku, pa da idemo ovaj, u Vegas. Slažem se. Eto, nažalost, verovatno ti nećeš biti u opticaju za tako nešto zbog povreda, ali eto, spominje se kraj leta, možda UFC Stockholm, tako da eto, šteta što se ovo nije učinilo i da se nastavlja. Jako, jako teško. Mislim, sad ono, u razgovoru sa i lekarima i sve, ja računam bar eventualno kraj godine ili početak sljedeće. Ovaj, mislim da nije realno ništa. I to je normalno ako prođem bez operacije. Ako prođem sa operacijom, onda je to pa neka, možda sredina, druga polovina 24. tako da vidjet ćemo. Ali u principu onako optimističan sam što se tiče svega. Maltene sam već drugi, treći dan ovaj, krišom hodao, čisto ono da nogu da mi ne krene propada mišić, već sam ono krenuo da radim neke ono glupa je vežbice, ali opet ono potpuno bezazlene i ono, ništa opasno da dalje povredim nogu, ali ovaj, krenuo sam maltene najranije moguće da jačam mišić, to jest da sprečavam da propadne, jer ovaj, ljudi greše ono, kad se povrede ono, prekinu se, kreću, mišići oslabe i onda nastaje povreda ponovo. Tako da treba vežbati. Slažem se. Kako provodiš vreme sada kada si van, da kažemo, trenažnog proteza? Eto, rekao si sam da treniraš, nije to kao što znamo od tebe. Kako provodiš? Pa ništa, teretana, ono, tegovi, gornji deo tela, na terapijama, uz nadzor fizioterapeuta radim M terapije, M vežbe neke koje mi on daje i po njegovim nadzorom, tako da u Fit Fiziju se ovaj, oporavljam trenutno i za sad je stvarno imamo već duže vreme saradnju, ali
sve ide odlično i uvek su svaki problem ovaj, uspeli da mi reše. Tako da ne sumnjam da će ovo da prođe odlično, samo eto sad čekamo, kažem, prođe još 3 nedelje tih terapija i vežbica pa da vidimo da li se ligament prima ili ne. Držimo palčeve, nadamo se eto da će neće biti potrebe za operacijom i da će još što bolje se oporaviti i da će to pre nastupiti. I ja verujem. Ali doći i to. Nadamo se. Hteo sam da te pitam, narednog vikenda očekuje nas jedan od najvećih mečeva za srednju kategoriju u poslednje vreme, revaš između Izraela Adesanje i Aleksa Pereire. Znamo da je Aleks Pereira postao novi šampion, gde je po znacima navoda šokirao svet i pobedio Izraela Adesanju. Šta očekuješ od ovog meča? Kako vidiš taj nastup? Šta misliš drugačije u odnosu na prvi meč i ko je tvoj favorit i za koga navijaš? Pa pazi, u prethodnoj borbi su svi oko mene govorili kao da će Adesanja ga pregazi. Ja sam svi govorio da mislim da neće. I mislim, umalo ga nije ni dalo prvoj, mislim da što krajem prve runde da ga je ono nešto načeo. Mislim, jebija, to su ono, vrhunski borci, nema šta, ali dao bi možda u ovoj poslednjoj, to jest nije poslednja, ali u ovoj narednoj borbi Izraelu šancu. Mislim da je sad bez nekog pritiska ulazi, mislim da je prošlu borbu imao veći pritisak, to ću joj kažem. Mislim da će sad rasterećenije ući u meč i možda i drugačiju taktiku malo bude imao. Možda vidimo i neko rvanje da liči to na nešto. Ali ajde. Dao bi Adesanji ajde prednost. I mislim da će on da pobedi. Eto, u prethodnom meču smo dali gore rvanje od Adesanje ili goru odbranu, gore skramblove od Pereire. Realno, u borbi za šampionsku titulu, mislim, to su udarači prve klase, ali stvarno je neverovatno da borci eto na tom nivou nisu na tom nivou u tom segmentu borbe. Da, to ono, kad gledam tako, nije mi nekad ono, jasno zašto neki borci koji su dođu iz rvanja i samo udaraju, neće uopšte da koriste to rvanje koje im je nača strana. Tako da nekako sad opet ne znam zašto, neću ja sad ispuniti da ja nešto pričam šta bi ko trebao radi, ali opet u nekoj borbi gde borba za svetsku titulu u UFC-u, mislim, trebalo bi da želiš da pobediš po svaku cenu, a ne sad ti rvač i hoćeš se udaraš s čovjekom koji udara ceo život, mislim, to ne ide. Tako toga dosta ima, nažalost, u UFC-u, te neke jednoličnosti gde borci ne koriste sve segmente MMA, već samo jedan. Ili se uhvate za udaranje, ili ne znam, kobore, rade samo parter. Jako malo boraca sve to kombinuje u jedno. Pogotovo sad Adesanja i Pereira. Dva jednolična lika, mislim da ako neko od njih dvojice bude ubacio taj rvački segment ili parterni, da može napraviti veliku razliku u borbi, da to bude prekid u prvoj, drugoj, trećoj rundi, a ne da se razlače 5 rundi i da se udaraju, tako da vidjet ćemo. Možda nas Perinio iznenadi i krene da juri body lock, nikad se ne. U imanari roll da se baci. Povedio pri pokušaju. Da, to, ko zna na što bi to ličilo. Da, ali ko zna, sve je moguće. Da li borci po svaku cenu žele da bude atraktivni? Znamo da UFC okay, najviše voli tu atraktivnost, ali da ponekad malo preteruju u želji da se dokažu čelnicima UFC, baš ti što se zaborave svoju izvornu veštinu, zaborave odakle dolaze i u toj svoj želji da se dokažu, eto, dođu do poraza i na kraju eto, ne završe slavno. Pa sigurno da ima i toga. Po meni treba, mislim, ti ćeš odraditi tu borbu i sutradan već niko o tome neće pričati. Jedino što će ostati je da li si pobedio ili izgubio.
ti ako si po prirodi atraktivan borac da jednostavno tvoja arsenal tehnika i način borbe ide u prilog tome, nema šta, sad neko ko je po znacima navoda smarač, ali jednostavno neće da uđe u vatru, to neće biti atraktivno šta god ti pokušavao ili radio, onda ljudi pokušavaju kroz neke trash talkove da skrenu pažnju na sebe, ali ne znam, po meni treba se šta je taktika, najkraći put do pobjede, jednostavno treba to da svaki borac provodi u delo, po meni. Da li si atraktivan ili ne, to je već neka druga stvar. Sve u svemu, ti ako završavaš borbe, ne može niko to da ospori. Samo je možda malo duži put, ali na kraju krajeva pobjede ne može niko ti ospori. Kad ta ćeš doći tamo gde si krenuo, je vidio. A od Justina Gagea ne možeš da budeš atraktivniji, tako da. Da, tu se onda ne trudiš više. Samo prihvatiš. I to je to. On je jedini lik koji, eto, znamo da mu je rvanje baza i svi se čude zašto ne rva, a s druge strane, lepo ti gledati ga. Mislim, kako šutira Loki koje. Nemo, evo, sad je uletao prvi put nakon 100 godina, ja mislim. Kad je oborio Fizijeva. No. Pa ima tako, ne znam, s druge strane tako neko ko radi jednu veštinu ceo život pa nauči nešto novo, onda se zaljubi u to i potisne matičnu veštinu potpuno. Često se to vidi kod rvača, na primjer, gde malo nauče da udaraju i malo te ne potpuno zaboravaju na rvanje, rvu ono tek ako su uzdrmani ili se osjete ugroženi malo ovako. Kao i Joel Romero, recimo. Pa da, čovjek, evo, on zašto Adesanje nije uletao, bacio ga dole i zadržao, to mi nikad neće biti jasno, ali ajde. Po meni, eto, to sad primjer. Čovjek mogu postane šampion lagano. Da li je to neki ego, da li želi da dokaže svima da... To već ne znam, nije mi to jasno. Ne samo, često se to dešava da, ali eto, zato je lupam, Jones broj 1 i 10 mesta prazno. Realno, što si ti rekao, pobjeda je pobjeda, pobediti 10 u nizu ne može ti niko ništa. Pa mislim. A pritom što sad kad spomenu Jonesa, mislim, to sve vrhunski mečevi, zanimljivi, kad čuješ da radi borbu, hoćeš da je pogledaš, bez obzira što ti znaš da će on možda ga obori, sigurno i dole završi, ali opet niko to ne može da ospori nakon 10 pobjeda u nizu ili u njegovom slučaju pokon ima sa pobjeda za redom. Sad više i ne znam koji mu je skor, ali nebitno. Računam kao pobjede, onaj njegov poraz, mislim, to mi nije realno. Pa, mislim, nije poraz. To eventualno no contest, ali mislim i to je realno pobjeda. Dominirao je borbu do tog trenutka, samo se tu desi, da je taj trenutak nepažnje gde je pogodio 12-6, onaj lakat. To je isto glupost. Mislim, priča kako je to postalo zabranjeno je, ne znam da li znaš zašto je taj zabranjen. Zašto? Morali su kao da uokvire sport tim nekim pravilima i onda je bilo kao, znamo šta je dozvoljeno, šta je zabranjeno. I ovaj kao, pa ne, videli ste one snimke kada ovi karatisti lome ne znam koliko onih ledenih onih zajebancija, vrat, polomi ih onako sve, on daske, sve živo lome odatle, kao ujebote, pa zamisli, udariš čoveka, ubiješ ga, kao to ćemo zabranimo. Sad ja ako udarim pod ovim uglom, to je dozvoljeno, ali ovo je zabranjeno. Tako da, to je eto, jedno jako glupo pravilo. Da, uvek će neko misliti da je udario ili da nije udario, tako da... Tako da, eto, to ti je priča između, i iza tog 12-6 lakat, to je totalna glupost i... Ali ajde, pravila su pravila. A pravila su tu da bi se kaoš... To... Samo ne UFC-u. Da, ne ima. Hteo sam da te pitam isto, prokomentarišemo momka koji je
Sada, eto, jedna od najvećih svetskih zvezda, ali to mi si mu pomogao ti, da ti nisi otkazao meč, možda on ne bi tim tempom došao tu da jeste, to je Kamzat Chimaev. Ne znaju, Kamzat je upao na UFC u momentu kada si ti zbog korone, ali tako, otkazao meč u Londonu protiv Johna Phillipsa. Da, on je koristio svojih 5 minuta, nakon toga je ostalo sve istorija, ali eto, da se ti nisi u tom momentu razboleo, možda ne bi sve išlo tim tokom, ne bi se situacija verovatno... Nisam se razbolao, samo mi je... Prvi test je bio, da. Test je bio pozitivan, ali nikakvih tegoba ili problema... Da, zaboravio sam imao. Ali da, vidiš, taj London mi je baksuzan, jebote. Neće me London. Neće, da. Bolje meni u Vegas da me šalju i tamo sam se navikao. Tamo su domaći? Da, sad sam već, ono, sve znam unapred šta ću i gde ću. Kako komentarišeš Hamzata, eto, tu je 7-7-8-4, dosta toga se vrti oko njega za kratko vreme, postao mega zvezda, napravio stvarno vrhunsku priču, nema šta, i kvalitetom je to zaslužio i dokazuje da nije slučajno tu da jeste. Pa nema šta, ono, dela govore sama za sebe, vrhunski kalibar borca, nema šta, stvarno što se tiče i, ajde, rvanje neću komentarišem, ali i u udaranju je dosta dobar, parteru je dobar, nema šta, fizički presnažan, krupan i za 8-4, kamoli za 7-7, tako da odličan borac, tu nema priče. Sad vidim da se nešto prozivaju, da se proziva sa velterašima, da, i sa Kostom isto. Ali vidim da ga i Masvidal proziva i Kolbi i svi ga, em što je otkazao neki meč zbog korone, em što pada vagu, pa ga razlače sad po medijima, ovamo se sa Kostom, sad ne može se odluči gde bi radije da ide. Pominjao i 9-3 Prohasku da bi napao. Da, i to je bilo, da. Pa eto, vidiš, sve će da... Inače, Prohaska za malo kuma da mi prebije u Londonu. A nešto su se gledali. Jel da? Onda mu je nešto namigivo i... Pa gde na Prohaska lepi od svega. E, gde je Prohaska na njega? Treba ga skupljaju tamo. Šalim se. No da, eto, zanimljive pričice. Umalo. Stativa. Da. Ali bio je Žika dobre volje i ostavit će ga za Rakića, jel tako? Da ga prvo on. Poštedeo ga. Žiki svi prilaze, ovdje se slikaju s njim, valjda vide ga onako. U Vegasu ga jedan pitao kao je on Chimaev. Bez zajebancije. I tako, ide slika se svima u UFC opremi. I ovaj ja stojimo pozadi i sklanjamo se da nas niko ne vidi. Tako je treba. A eto, vodimo ga za te bitne stvari. Taj sa njim, nema ga dugo, on je jako talentovan borac, on je teškaš, poluteškaš, onako antipičan teškaš, meka na nogama, dobro potkovan u svim segmentima borbe. Znamo da eto i mečeve na koje izlazio je poluspreman, eto i HTF-u je napravio ozbiljan problem, bukvalno što bi se reklo poluspreman. Šta je sa njim? Očekivao sam iskreno mnogo od njega, mislio sam da će dogurati do neke veće organizacije. On je, kao što sam malo pre rekao, kolena je operisao, imao je tu problema i neku operaciju nisu odradili dobro, pa ga je to kasnije opet mu je pravilo probleme, pa je opet operisao, oporavio se, ali se nije oporavio i dalje, sa nekom dozom straha, radi tehnike i koristi tu nogu, ali mislim da nije to više, nije to ta vatra u njemu što se tiče mečeva i takmičenja, ali nikad se ne zna. Mislim, tu je, trenira s nama, ali vidjet ćemo, ajde. Za sad su u planu možda više Vuk, on je trenutno novi prospekt, bar kod nas u Sekutoru. Novi Duško. To, pa veći, duži. Krakat je dobar, mislim, za tu kategoriju. Još on nešto spominjao kao 7-7, rekao,
kakav 7-7, sine. Ne treba ti to, veruj mi. Ali, dobar je, nema šta. Sad sam najviše s njim u ovim pripremama radio i biće učinio dobar baš. Nema šta. Eto, za one za koji ne znaju, radi se o Vuku Lekiću, takođe amaterskom šampionu Srbije, sada je to odnedavno profesionalcu, odradio je meč sa Ilijom Brkanom na ovom reality, iskreno baš me oduševio kako je ušao lagano, smireno, ipak iskusniji od njega i imao je 4 profesionalnih mečeva, iskreno baš me Vuk iznenadio i nema šta, ono, potvrdio ono što se priča za njega, da je potencijal i da ako nastavi može daleko da dogora. To definitivno, znači, aj sad ja da ne pričam, videće će se, valjda vremenom će se pokazati, ali odličan borac, nema šta. Tek će se pričati o njemu. Nadamo se. Stefi Negucić je, nažalost, doživeo povredu. Danas je uspešno operisan, hvala Bogu, nadamo se da će se on što pre vratiti. Stefi je pravi ratnik, eto, za one koji ne znaju, u meču sa Prazeresom, njemu je u prvoj rundi takođe puklo koleno, ono, odradio je puški borbu do kraja, nažalost se to izgubio od Prazeresa, ali nema šta, ostavio srce u kavezu i dokazuje da ljudi za džabe ga ne smatraju jednim od najboljih boraca na ovim prostorima. Ne znam, to sad opet ta priča s kolenima, znači neki baksuz nas je potero, ali mislim nema šta sada, samo što nešto brži nego što bolji kvalitetniji oporavak i da to sve odradi kako treba i onda da se vrati na treninge polako i u nove pobjede, nema šta, mislim. Isto velika žal ostaje za tom borbom, ali ajde, eto. Opet ona čuvena, ko zna zašto je to dobro, ali nije ni za šta realno. Realno. Sada se radi. Dobio si podršku fanova nakon ovog poslednjih meča, baš te ljudi onako saosetili sa tobom, pružili su veliku podršku i ono, imali su razumevanje, onako, baš je sve pogodila ova situacija. Pa u principu, stvarno sam dobio dosta poruka, vidim i komentara, nisam sad stvarno mogao svima da odgovaram. Neizvodljivo je jednostavno. Hvala svima što isprate, što podržavaju. Ali mislim, nema šta. Na kraju krajeva sve to deo sporta i sve to čini taj sport time što jeste, tako da nema šta, kažem. Ponovo idemo dalje i to je to u principu. Sad je ono, najbitnije da se odradi što kvalitetnije taj oporavak. Postepeno se vraćamo, onda nisam ja ni toliko mator, imam vremena još da guram. Vidi, ti tek ulaziš u one prave muške godine, tako da ima vremena. Još u pubertet nisam už. Vidi. Ljudi u tvojim godinama ni ne dođu neki do UFC, eto ti si već na pragu trećeg Bože zdravlje ugovora, 7 mečeva, tako da najbolje od tebe tek sledi. Tek treba da se odradi posao. Tako je. Za kraj, kakvu poruku možeš da pošalješ svima koji te prate, šta možemo očekivati od tebe? Pa ništa, se zahvalim još jednom na podršci. I na svim lepim porukama koje šalju i sve. Pa nema šta, očekujte sigurno moj povratak i ponavljam samo da se sanira povreda kako treba i da što se toga tiče sve odradi ono, po PS-u, ali nema šta, ono, najbolje tek dolazi. Evo, pokušat ćemo da u sledećim pripremama isto da iskopiramo ove prethodne i da ih unapredimo, to jest, jer opet, no, kažem, stvarno, za sad najbolji kamp, no, fizički, što se kilaže tiče isto, nikad lakše nisam skinuo, no, maltene, iz borbe u borbu sve lakše skidam, da li sam ono, jednostavno ušao u štos ili šta je, ali baš ono, jednostavno, tako da, no, najbolje tek sledi. I mi verujemo to i nadamo se i želimo ti što bolji, baš ono što si lepo rekao, ne što brži, nego što bolji oporavak, tako da nadamo se da će sve biti
u redu i da te što pre gledamo, eto, da prođe bez operacije i Bože zdravlja krajem godine na jednom od UFC događaja. Da će Bog, pa da se gledamo kroz konopce opet, to je kroz žicu. Tako je. Hvala ti puno Dule na ovom intervju, bilo mi je čast i zadovoljstvo da se čujemo. Lepo smo se ispričali, nadam se da će se svidjeti našim gledalacima, a tebi hvala na izdvojenom vremenu. Hvala vama i pozdrav još jedan za tebe i za sve gledalce Triangla i vidimo se. Hvala puno. Hvala puno svima vama koji ste pratili ovaj intervju, zapratite Duška Todorovića, našeg UFC borca, podržite ga na društvenim mrežama, mi se vidimo sutra sa novim gostima. To je to odavde, hvala vam puno svima na pažnji i vidimo se sutra. Sportski pozdrav!